Srečný fotovil. Njam, odličan voćni sok, Rozi. Zar čupa neće ni malo? Čupo, vreme je za sok. Ili će ga Srko čudovište popeti celog. Šta je to bilo? Čupo! Čupo! Jesi li dobro? Sve je palo na mene. Wow, odličan fotoaparat. Jel mogu da pozajmim? Pozajmi ako hoćeš, Vile. Čupo, mislim da je vreme da pospremiš orman sa igračkama. Ali ne moram da pospremam. Samo sam hteo da pronađem moj frizbi. Ovaj frizbi, Čupo. Ej! Moje gnezdo nije trambolina. Iš, vi mali ne valjali žirovi. Plava ptico, jel mogu da te fotografišem? Možemo ovo uraditi na lak način ili na težak način. Napolje, napolje, napolje! Moje gnezdo, hrastivo je, ovi žirovi su van kontrole. Hej, da li neko želi da ga fotografišem? To golica. Eto, sve sređeno. Zašto ne počneš sa stvarima koje se neće klimati? Wow, dobra si u ovome, Rozi. Hvala. Možeš opet da mi pokažeš? Dobar pokušaj, Čupo. Ti moraš to da uradiš. Ja pomažem Holly. Vidimo se kasnije. Izvini što kasnim. Psst. Žuto, molim te, Rozi. Mešam sve različite boje zajedno kako bih stvorila sasvim novu boju. Ne, roza. Ne, crvena. Ako u ovu boju dodam crvenu, promenit će boju u... To je to. To je lepa boja. Ne samo lepa, Rozi. To je savršena ljubičasto roza. Moja omiljena boja. Nazvaću je... Znam. Ljuboroza. Šta nije u redu, Holly? Volim moju ljuborozu, ali kako ću se setiti koje sam boje koristila kako bih je napravila? Kakav je to kliktajući zvuk? Idem da proverim. Zdravo, veliki medo. Jesi li dobro? Imam mali problem u svojoj bašti, Rozi. U stvari, prilično veliki problem. Možda mogu da pomognem. Pokaži mi. To je moja vinova loza, ali postaje toliko velika da zaklanja sunce. Trebalo bi da je potkrešeš. O, ali ja je baš mnogo volim. Možda bi mogao da je vežeš nazad. O, sjajna ideja, Rozi. Kakav je to kliktajući zvuk? Ne znam. Izvini, Rozi. Hajde da te očistimo. Da, još jedan odličan snimak. Tako? No, ne. Previše nisko. Suviše lako za male žirove da uđu.
Znaš da mi treba mir i tišina, hrastivoje? Da, plava ptico. Plava ptico. Ne sada, Vile. Moje gnezdo je na pogrešnoj grani. Nije dobro za stidljivu, tihu pticu kao što sam ja. Znači, ne želiš da preneseš drugima neke veoma uzbudljive vesti? Vil pravi foto izložbu. Na brdu kod hrastivoja. Nemoj da propustiš. Ne mogu da dočekam da vidim fotografije. Šta je na tim fotografijama, Vile? Vidjet ćeš. Pogledajte. Ja sam prekrivena bojom. A ja sam sva blatnjava. Nisam znao da si me fotografisao. Nisam ni ja. Izgledam smešno. I ja. A to sigurno nije moja najbolja strana. Sve što sam uradio je fotografisanje. Trebalo je svima da kažeš šta radiš. Rosie je u pravu, Vile. Trebalo je da nas pitaš pre nego što nas fotografišeš. U redu. Pitaću u buduće. Ja prvi. Pokazat ću vam moj najbolji osmeh. Svaka čast, Čupo. Da. Sve je na svom mestu. Sad možeš da se igraš frizbijem. Ali ne mogu, Rosie. Možda neću moći da ga vratim gde je bio. Hej, Rosie, mogu li da te fotografišem? U redu. Wow! Wow! Odlična fotografija, hvala. Da li bi volela da mi pomogneš malo u bašti, Holly? Pa... Šta je bilo? Pa ti voliš baštovanstvo. Da, ali ne želim da se isprljam blatom. Za svaki slučaj. Evo ga. Zdravo, Holly. Mogu li da te fotografišem? Da, molim. Fotografija? Vile, možda fotografisanje drugih i nije tako dobra ideja. Ali pitao sam ih da li je u redu. Ali svi se nameštaju za fotografisanje, umjesto da rade ono što inače rade. Da li to znači da više ne smijem da fotografišem? Pa, možda bi mogao da fotografišaš druge stvari. Stvari? Kakve stvari? Prati me! Ovo si ti, Holly, sa bojama koje si mešala. Sad nikad neću zaboraviti kako se pravi ljuboroza. A to si ti i tvoja omiljena vinova loza. Sada ću uvek pamtiti kako je izgledala. Iako sam je sad potkresao. A to je moje gnezdo na pravoj grani. Ako opet otpadne, znaš gde mu je mesto. Skok, skok, gnezdo, gnezdo, brže što ti! Odlazite odatle! Da, sad ću uvek znati gde šta stoji. Hajde, ko je za igru? Da, snimak u pokretu. Uradio sam odličan posao pospremajući orman. Čak imam i dokaz za to. Drago mi je što sam pomogla, Čupo. Nego, gde je moj blog za skiciranje? Da li ti je potrebna pomoć, Rosie? Gde beše ta fotografija, Čupo?
Ružina predstava. Volim moj novi fotoaparat. Smešak, Zekane. Zekane, od ranog jutra čitaš tu knjigu. Iz ove knjige iskaču slike. To mi je omiljena knjiga. Znam da ti se dopada, Zekane. Ali pogledaj u aparat, želim da te fotografišem. Smešak! Nije loše, lepša sam iz ovog ugla. U redu, Plavka. Još jednom. Ti si na redu, Zekane. Kakva je to knjiga, Zekane? Da vidim. Moja omiljena knjiga. Ima drvo i pticu. Tako je. Cveće. Zekane! Zdravo, drugari. Zdravo, Ružo. Pokušavam da nađem neku zabavu za medvedića dok ja ne napravim pitu od borovnica. Šta medvedić želi da radi? Nešto novo. Igračke kod kuće su mu dosadile. Pogledaj ovu knjigu. Medvediću se dopada tvoja knjiga, Zekane. Možda možeš da mu je pozajmiš, Zekane. Pozajmim? Pa, u redu. Ali samo na kratko. Naravno. Ali, ako je medvedić pocepa? Ja sam sigurna da će da je čuva. Obećaj da ćeš da je čuvaš. Obećavamo. Sad, kako se kaže medvediću? Hvala ti. Vratit ćemo je do večeras, čim je pročitamo pred spavanje. Divan si prijatelj, Zekane. Biće sve u redu. Vratit će ti je večeras. Medonja je obećao. Znam, ali... lako je tebi da kažeš. To nije tvoja dragocenost. U pravu si, Zekane. Kako bi bilo da ti pozajmim svoj fotoaparat? Ali to je tvoja dragocenost. I verujem da ćeš da ga čuvaš. Hajde, možemo da slikamo sve. Ko će prvi? Još pitaš. Knjiga. Zapamti, medvediću, to je Zekanova omiljena knjiga. I čuvaj je. E, tako. Polako, medvediću. Obećali smo da ćemo da čuvamo knjigu. Gotovo. Vreme je za pitu. Pita! Hajde sada da stavimo knjigu na sigurno. Ne želimo da je uprljamo borovnicom. Kako je slatko. Ne! Šta sam učinio? Zekan! Čekaj! Obrisat ću je. Peri! Dobra ideja. Smešak! Kraljice! Ups! Sjajna fotografija, Zekane. Lepo što si Zekanu pozajmila svoj novi fotoaparat. I ja sam pozajmio svoju omiljenu knjigu Medonji i medvediću. Šta? Knjigu sa slagalicama, Zekane? Svoju omiljenu? Nadam se da je medvedić čuva. Bolje da idem da proverim. Biće sve u redu, Zekane. Zašto ne fotografišeš Baneta dok igra fudbal, Zekane? Sjajna ideja, Stano. A Plavka će da proveri da li je sve u redu sa knjigom. Hoćeš li, Plavka?
Hvala, Plavka. O, dobro je. Sok se skida. Juhu, ja sam Medonjo. Perete veš? Knjiga! Zato sam ja ovde. Zekan se zabrinuo za knjigu, a Ostoja je predložio da doletim. I uverim se da je sve u redu. Je li u redu? Ispustio sam je u pitu slučajno. I oprao si je? Nestale su fleke od soka. Nestale su i slike. Vidi, razmrljale su se. Fleke! Šta da kažem, Zekanu? Obećao sam da ćemo da čuvamo knjigu. Ne brini. Iskoristit ću svoju magiju. Zatvori oči. Magijom svojih krila i perja učinit ću da knjiga bude kao nova. Ups. Čudno, ovo mi uvek uspeva. Pitaću Ružu. Ona će da reši problem. Zekan više neće hteti da se druži sa mnom. Fotografiši kako pimplujem. Hej! Ove fotografije su sjajne. Trebaće nam gomila lepih hramova za njih. Ružo, treba da razgovaramo. Šta je bilo? Slikanje! Uslikaj mi perje. Plavka! O čemu da pričamo, Plavka? Dođi da vidiš. U vezi sa Zekanovom knjigom. Ja vraćam se uskoro. U redu, Ružo. Smešak. Šta se dogodilo? Je li Zekanova knjiga u redu? Da je nije Medvedić pocepao. Nije Medvedić, ja sam. Ispustio sam je u pitu od borovnice. Plus! Pokušao sam da je operem, ali sve se razmazalo. Siroti Zekan, biće jako, jako... Tužan. Pa nije toliko uništena. Ali slike se uopšte više ne vide. Slike? Tako je. Ne brini, Medonjo. Imam jednu ideju. Imaš? Plavka, molim te da neko vreme zadržavaš Zekana. Mogu da poziram za fotografije. Trebaju nam lepak i makaze. Ti seckaj, Medonjo. Medvedić i ja ćemo da lepimo. Wow, hajde da se igramo žmurke. To smo već danas igrali. Gde je Ruža? A da vam pokažem neki trik. Ne! Ja želim svoju knjigu nazad. Zekane! Ružo, gde si bila? Bili smo zauzeti. Evo tvoje knjige, ali... Nezgoda! Kakva sad nezgoda? Na kraju smo je popravili. Ali morali smo da napravimo neke promene. Wow! To sam ja, iz stana. Vidi mene, izgledam sjajno. Ovde ja šutiram loptu. I ovo sam ja. Šta misliš, Zekane? Ali nije ista. Sad je još i bolja. Dobio sam knjigu nazad, a unutra su svi moji drugari. Tako ćete da budete sa mnom zauvek. Hvala, Medonjo. Ne bih uspeo bez Ruže. Ruža! Hej, nema me na toj slici. Zekane, nedostaje neko u tvojoj knjizi. Nema tvoje fotografije. Zekane? Jubi! Fotografiši me! Evo ovu fotografiju možeš da zalepiš na početak tvoje knjige.